Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Pre nego što pređemo na recept, testiram neki trik kada vam ovako upadne ljuska od jaja, kao što je meni trenutno. Kažu da samo sa ljuskom onda možete da izvučete i stvarno istina onako povuče belance i nemate nikakvih problema, baš je stvarno jednostavno, tako da sledeći put ako vam upadne ljuska, testirajte i vi. Za maminu savršenu gibanicu bit će vam potrebno 4 cijela jaja sa soli, posolite malo i prvo izmutimo, možete sa mutilicom, možete mikserom. Zatim koristim 400 g sitnog sira, ja sam imala ovako u pakovanju sam kupila, ali možete i svež, svakako će biti još ukusnije. Inače, ova gibanica je stvarno posebna zato što mama dodaje neke sastojke koje ja nisam vidjela da drugi dodaju i ne znam iz kog razloga baš nikada nisam snimila njen recept. Tako da bit će mi drago ako probate i sigurna sam da će vam biti fino. U samu smesu dodajemo još oko 3 kašike kisele pavlake ili koliko imate. Mislim da svaka kuća u frižideru uvijek ima neke ostatke kisele pavlake. Koliko imate, toliko dodajte. Ovo nije sad nešto da kažem nužno da mora tako. Zatim ide 100 ml jogurta i tu također može biti i 80 i 120, dakle to je sve proizvoljno. Mama kad god pravi gibanicu to nikad nije baš onako tačno u meru, ali otprilike ću vam svakako ostaviti sastojke. Mislim da sam izostavila da ide 1 supena kašika ulja koju sam već dodala. Ono što je zanimljivo što moja mama dodaje jeste i 2 supene kašike pšeničnog griza. I sećam se davno kada sam pravila gibanicu po njenom receptu, zaboravila sam griz. I verujte, to više nije bila ta gibanica. Ja sam se pitala u čemu je greška i onda sam razgovarala sa mamom dok smo ručali i shvatila sam da sam najvažniju stvar zaboravila. Zatim dodajete vrlo malo praška za peciva, bukvalno prstohvat, tek toliko. I nešto suhomesnato. Ja sam ovdje imala dimljenu pečenicu, može biti neka šunkica, mogu biti pileća prsa, šta god vi volite i što vam se trenutno nađe u frižideru možete dodati, bude jako lepo. To ćemo sve zajedno lijepo izmiješati. Nadam se da sam uspjela sad sve sastojke da pohvatam, jer sam maksimalno ubrzala video, a kad je ovako brzo onda ja nešto i propustim, tako da nadam se da nisam. Sve ću vam ostaviti popis sastojaka u opisu ukoliko sam nešto ovako dok pričam zaboravila, ali nadam se da nisam. Treba će vam 500 g kora za pitu. Neke koje vi volite, ja sam baš sad bila u prodavnici i kupila sam jedine koje su bile u prodavnici trenutno. Mama gotovo uvek koristi ovu tepsiju i njena dimenzija je 40 sa 24, dakle neka malo veća tepsija. I kad bih pravila u manju, nije to. Tako da baš sad onako u potpunosti, u cijelosti vam prikazujem njen recept zato što ga mnogo volim i taj ukus ne može da se poredi ni sa jednom drugom gibanicom. 2 kore idu preko tepsije, dakle tepsiju dobro nauljite, stavite 2 kore i onda čupkate 1/2 kora koje su vam ostale. Predlažem da kada otvorite pakovanje kora, 4 odvojite sa strane, 2 idu za dno, a 2 da pokrijete gibanicu. Pre nego što započnete recept, odvojite 4 lista neka lepa, a sve ostalo koristite za recept. 1/2 ide preko prva 2 lista, zatim ide polovina smese koju smo umutili, zatim ide druga polovina i vidite kako sam cepkala, mama tako radi, to je kao cepkana, može da bude onako gužvana u pužiće, ali ona najčešće ovako radi i ja najviše tako i volim, a i iskreno da vam kažem najbrže, a ukus bude savršen stvarno. Idemo i sa drugim redom, također drugi deo fila smo stavili, ali vidjeli ste da smo jedan manji deo vrlo malo ostavili samo smese, dakle bez ovog suhomesnatog dela, eto vidite, u taj deo ide malo ulja, ako je još koja salamica ostala možete je samo odvojiti jer vam to sad ne treba, vidite da ja sam primetila kasnije da je ostala pa ću je sad izvaditi i umutite to malo smese sa uljem.
Malo ulja, vidjeli ste, nema sad neka mera, dakle malo ulja. I sad idemo prvi list kore sa kojom ćemo da prekrijemo gibanicu, malo premažemo te smese i najlepša kora koja vam je ostala ide posljednja preko gibanice i ovaj mali deo smese koji vam je preostao ide preko posljednje kore, lijepo premažite, onako lijepo zagladite sa svih strana. Rernu sam već uključila da se jako dobro zagreje na 200 stepeni. Postoji još nešto što je posebno za ovu gibanicu i ne znam da li vi radite tako, pišite mi. Preko ćemo staviti malo ulja premazati i moja mama obavezno uzme i izrenda malo sira, a ja ću koristiti ovu moju gaudu na kockice. Tu ima 2 lista sira, tek toliko malo, ali jako se lepo zapeče i jako lepo zamiriše. Za kraj, ako volite, a bude stvarno fino i dekorativno, možete dodati malo susama. Vrlo jednostavan, brz recept, ispadne jako ukusno i jako izdašno, tako da bih voljela da isprobate baš po maminom receptu i bilo bi mi drago ako bi vam se dopao, a mi sad nosimo ovu gibanicu na pečenje. Kao što sam već rekla, u rirni jako zagrejeno i na 200 stepeni. Moja mama je peče ovako 25 minuta, tako na 200 stepeni, odnosno dok ovako lepo ne porumeni, ne dobije zlatno žutu boju. Zatim isključi rernu i ostavi je tako još 20 minuta. Ona se tako lepo zapeče, tako bude mekana, sočna, tako se lepo ovaj sir razlije i ja bih voljela da mogu da vam prenesem miris koji je ostavila ova dimljena pečenica zajedno sa sirom u ovoj gibanici. Zaista vredi probati. Ono što još hoću da vam pokažem, tepsija je čista, ništa vam se neće zalepiti. Recept je zaista proveren, preukusan, brz i ne preostaje ništa drugo nego da probate ako niste radili na ovaj način. Kažem, žao mi je što ne mogu da vam prenesem miris preko kamere. Toliko je mirisna i ukusna da prosto mami i ovako sečena baš na ovakve komadiće i obožavam. Posebno što uvek tako ostane i za večeru 2 parčeta i baš bude super. Poslužim je gotovo uvek uz šolju mleka koje obožavam uz gibanicu, ali možete i uz neki gusti jogurt. U svakom slučaju bilo bi mi mnogo drago da isprobate baš mamin recept. Pišite mi kako vam se dopao, meni je bila velika čast i zadovoljstvo da vam ga predstavim i nadam se da će neko isprobati. Hvala vam mnogo na druženju, hvala vam što ste pogledali ovaj video, nadam se da ste uživali, a do nekog novog, ljubim vas sve puno!